izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i MSAT 17. Ajde, danas ne bi čekala naša Bojanica Boka, mila i draga, da uključimo nju ovog jutra. Može? Može, uvek se radujem. Tako je. Pričajmo o gojaznosti bez predrasude i osuđivanja. Slogan je ovogodišnjeg Evropskog i Svetskog dana gojaznosti. Prekomerna telesna masa je problem sa kojim se suočava sve veći broj ljudi u svetu, a i Srbija, nažalost, ne zaostaje mnogo. E, tako je. Više od 50% građana naše zemlje živi sa viškom kilograma, a više od 20% njih suočava se sa gojaznošću. E sad, naša Bojana će danas razgovarati sa doktorkom o ovoj temi. Bojana, ono što posebno zabrinjava je sve veći broj dece i mladih sa gojaznošću. Je li tako? Jeste. Tako je, Miljane Danijela, sve što ste rekli uopšte nije optimistično, posebno kao što si rekao, zabrinjava ta gojaznost kod mladih i mislim da treba da stavimo prst na čelo jer da je dobro nije. A zašto nije i kako ovaj problem rešiti, pitaće ovog jutra moja sagovornica, doktorku Mirjanu. Doktorka, dobro jutro. Pa eto da vidimo šta se tu dešava i zašto je sve više mladih koji su gojazni i koji muče ovaj problem. Pa gojaznost je svuda u svetu, dobro. Svuda u svetu zaista jedna epidemijska pojava i među odraslima, ali i među decom. I kao što znamo i što je već rečeno da u Srbiji ima negde oko, svaki peta osoba je gojazna, a svaka treća ima je gojazna, u stvari obrnuto. Ali sve više je mladih i očekuje se da do 2035. otprilike će biti svaka treća osoba gojazna, znači sa, što je strašno, ali ono što vas interesuje više i sve nas zabrinjava, to je da će negde biti mnogo više mladih i dece gojazne, negde oko 5% će porasti u procentima gojaznost kod mladih i to više nešto kod dečaka nego kod devojčica, mada za sada ne znamo šta je tome razlog. Kako da sprečimo da do toga ne dođe? Pa moramo, mi danas želimo u susret danu gojaznosti svetskom, četvrti i evropskom, i koji je i mi smo usvojili, koji je 4. marta, želimo da prosto skrenemo pažnju na razne aspekte gojaznosti. I Svetska zdravstvena i u stvari Svetska organizacija za gojaznost je prosto želela da naglasi da je ovo i javnozdravstveni problem, ali uopšte društveni problem. I baš su u najavi ovog dana potencirali i neke stvari koje možda negde i ne doživljavamo da su vezani za ovu strašnu epidemiju gojaznosti koja preti. Pa kažu da sem biologije, znači jedne borbe našeg organizma da uvek sačuva neke kalorije koje smo uneli, da sačuva masno tkivo, to je negde ostalo još od homo sapiensa, negde kao borba da se kalorije sačuvaju, i to je jedan problem zašto teško održavamo čak i kada oslabimo, ali insistiraju i na tome da je hrana danas, visoko procesuirana hrana, zaista jedan od problema, ali i njena dostupnost. Pa vezano i za medije, čak i marketing, da tu mora da se uopšte vodi računa i o prosto reklamiranju određenih proizvoda, pa u kontekstu one priče o mladima, da je to nešto što negde na podsvesnom nekom nivou zaista indukuje mlade ljude da se nezdravo hrane, i tu nešto moramo da menjamo. Naravno da koreni su vezani i za uopšte promenu stresa, mnogo stresa i promenu u životnim navikama, promenu u spavanju, znači san nam je oštećen i oštećen san dovodi do skoka hormona koji promovišu gojaznost, o čemu takođe ne vodimo računa. Onda stigmatizacija pacijenata koji su gojazni je nešto što prosto čini teškim njihovo lečenje, pa možda i dostupnost nas lekara i profesionalaca koji smo uključeni u lečenje gojaznosti, možda čak i nedovoljna edukovanost i spremnost da se upustimo u ovu jednu veoma ozbiljnu borbu. Tako da, znači, jako kompleksna priča koja zahteva baš neki širi društveni angažman da bi cela stvar bila negde uspešnija što se tiče
prevencije prvenstveno, ali i lečenja koje moramo nekako sprovesti. Ja to sam baš da vas pitam kad ste spomenuli lečenje. Koje su aktuelne metode lečenja? Pa uvek je prva linija lečenja i neminovna promjena životnih navika, to znači jedna adekvatan dijetetski režim, ne dijeta, sadržimo dijetu pa prekinemo, nego prosto jedna podizanje svesti o zdravoj hrani, onda fizička aktivnost koja je tu negde deo te promjene životnih navika, da prosto imamo ideju da je fizička aktivnost zaista važna i za nekoliko, toliko za redukciju telesne mase koliko za održavanje, a onda srećom sad se pojavljuju i lekovi, i to dosta moćni lekovi koji nam tu jako pomažu i pri određenom dobrom odabiru pacijenata mogu da zaista doprinesu da pacijenti lakše oslabe, ali i ono što stalno potenciramo da održe tu redukovanu telesnu masu. Naravno, jedan broj pacijenata ne može da reši svoj problem, naročito oni ekstremno gojazni sa svim ovim modalitetima, i tu je onda i bariatrijska hirurgija koja se uspešno radi kod nas u kliničkom centru i koja tu jednoj kategoriji pacijenata zaista je terapija izbora. Doktorka, hvala vam mnogo. Jako važna tema i prosto o ovome mora da se razgovara. Evo, napomenut ću i za kraj, kao što i kaže slogan, razgovarajmo o gojaznosti bez predrasuda i osuda. Ja ću napomenuti da se 4. marta obeležava taj dan gojaznosti i da će u ambulanti za dijetetiku biti preventivni pregledi od 12 do 16 sati, pa dođite, brinite o sebi i čuvajte svoje zdravlje. Ako se vi ne čuvate, neće vas niko drugi čuvati. Hvala ti, Bojana, što bi rekao Miljan Boko, naša lepa. Boko, i uvek se slažem sa tobom. Sagovornici, doktorki, mnogo si nam lepa jutro. Mislim, svako jutro, ali ovo baš nešto zračiš. Eto.